Odbornici Skupštine grada Pirota doneli su danas odluku o završnom računu za 2021. godinu i rebalansu budžeta. Budžet grada uvećan je za 70 miliona dinara, odnosno 2,83% i sada iznosi 2 milijarde i 625 miliona dinara. Čak i nije bilo diskusije, neverovatno, od strane opozicije o završnom računu, o rebalansu budžeta. Prosto izvestilac načelnik odeljenja za privredu i finansije Ivana Malinović je to dosta dobro objasnila, a i u materijalu je puno opširnije dato, tako da to samo može da govori, jel tako, da je sve urađeno onako kako treba, s obzirom i na izveštaj revizora, tako da završili smo sa ovom pričom. Rebalans je nešto što je bilo potrebno u ovom trenutku da bi sve ono što je započeto moglo da se nastavi, da se radi preko leta. Izuzimajući kritike, dr. Žarka Todorović iz grupe građana Najbolje za Pirot, praktično jednoglasno usvojeni su izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća. Ono što mi se dopalo kod izveštaja o radu javnih preduzeća, to je da su direktori ne samo pričali o tome što se radilo prošle godine, nego se tu puno pričalo i o onome što se radi trenutno i što se preko projekata planira da radi u buduće. I to stvarno govori o tome da oni dobro rade, da možemo da budemo ponosni na njihov rad, jer sem svoje osnovne delatnosti planiraju i budućnost. Šta će biti za narednih 5-10 godina? Naravno da je bilo reći i o tekućim problemima, pa problema uvek ima i uvek može bolje da se radi, više da se rade, ali stvarno grad Pirot posvećeno radi na tome i ja čestitam javnim preduzećima na njihovim dosadašnjim uspesima i nadam se i uspesima u budućnosti. Odbornici su usvojili plan detaljne regulacije za solarno postrojenje u Ponoru na lokalitetu Ravnište, kao i lokalni akcioni plan javnog zdravlja za period od 2022. do 2024. godine. I kod ove tačke jedine kritike izneo je dr. Žarko Todorović. Usvojili smo i lokalni akcijni plan javnog zdravlja, to sam prosto osetila potrebu da se uključim, zato što nisam očekivala od jednog lekara da meša zdravlje pojedinca i javno zdravlje. To je nedopustivo. To građani mogu i obično to bude. Kad kažete zdravlje, onda mislite koliko sam ja zdrav, moje zdravlje, međutim ovde govorimo o javnom zdravlju. To je ono i opet sam bila prosto prinuđena da ponovim definiciju javnog zdravlja, da je to sve ono što lokalna samouprava čini, da uslovi života budu bolji, da bismo svi mi kao narod bili zdraviji. Usvojeno je i nekoliko odluka iz imovinsko-pravne oblasti i odluka o pristupanju izradi strategije urbanog razvoja Pirota i opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrograd. Lokalni parlament će još jednom zasedati pre letnje pauze i to oko 10. jula.